radu predstavlja jednu duhovnu oazu i nadamo se da ovde nalaze mesta svi oni kojima je naše nacionalno biće, a i ovo naše pravoslavlje na srcu. Da ne ponavljam od kakve je važnosti u ovo današnje vreme, od kakve je važnosti čuvati to malo neke naše kulture, tradicije i svetosavlja. To su naši zadaci, trudimo se da ih ispunimo koliko možemo, vredno, koliko smo u stanju, ambiciozno, više nego što možda treba, ali stalno se nadajući Boga, moleći da dođu još neki ljudi sa svežim idejama, sa novom snagom, energijom, da nam pomognu da realizujemo makar opstanak u ovakvim okolnostima. Zadaci ovog našeg kluba su ne samo da vam pruže gostoprimstvo preko čitavog dana, da na miru pročitate nešto, da eto, kupite poklon kad krenete kod nekoga u posetu. Zadaci su da nađete istomišljenike, da kroz razgovore nivo vašeg duhovnog stanja, da kažem i obrazovanja, malo podignete, ne biste li razmekšali zajedno sa nama koji smo ovde stalno ova naša okamenjena srca. Programi koji su u večernjim